Šta imaš da kažeš pre nego što počneš? Pa ništa, bolje se. A od 1 do 10, koliko? Pa ne znam, strah me. Od prilike od 1 do 10? Pa ne znam, 5. Pa nije to. Znači, šta je samo poenta? Da budeš opušten skroz, jer ti se ništa 100% opušten. Ne, znam da neće. Udah, izdah. Opusti. Mora sam da sačekam da opustiš. Stop. Bravo. Opusti. Preživio sam, maco. Preživio sam. E, izvini što malo reagam. Ne, ništa. Dobro, maco. Nema veze. Sad je teško u prvom planu. Opusti tešo. Vidi koliko si se stegao. Kao kad spavaš. Vidi. Da mogu... Znači, kontru mi teraš. Ajde tu. To. Evo ga. Odlično. Vidiš? Ništa strašno. Opusti. Skroz mekano. Evo, ja ću ti namestiti. Vidi ovo. Znači, odavde je taj ran. Ajde, opusti. Teška glava. To. Bravo. To, odličan si sad. Odličan. Bravo. Kako si imao to? Kako si ti? Dobro sam. Uhvati se za vrat. Uhvati ću za vrat. Dobre. To, kidamo. Ok. Svi kako je, brzo i efikasno. Opusti sad skroz. Vidi. Ovo je prijavo. Dobro sam, ali si dobro. Gdje sam se prijavio? Znamo. Opusti skroz. Opusti. To je samo srce i ništa više. Opusti. Znači, tu i gore. Gore ruke. Ne. Samo opusti kroz ovaj opustiš. I samo guraš na unutra kolena. To. Ajde, gure. Ali ne dižeš kablicu u vazbu. Nego samo guraš na unutra. Opusti se. Znači, to radiš. Guraš na unutra. Ajde. Gure mi ruke. To. Opusti karlicu, a gure kolenima. Samo kolenima gure. Gure mi ruke. Spusti karlicu opet. To. Gure ruke. Bravo. To je da ostio sam. To je to. Nemoj da se težiš. Opusti se. Odlično. Ajme još jedno. Opusti. Izduvaj. To. E, vidi kako je dobro. Ali ti si se uplašio više sad nego što sam te uradio. Mislim. Dobro. Ispiti što ti snimao kismata. Opet. Samo ti kao da si horor film. Izvinim opet. Si dobro, da sam. Ima jedan zglob ovde koji inače ovde ne može. Gađao sam ti sada donji deo, sad ti gađam ovde. E. Opusti skroz. Skroz opusti, tako, meka. To, meka. E. Nešto ne može. Ista. Maca, sam dobar. Super, sam snova pusti. Sad ona je zajebani deo, a? Bomba. E, to meni bukvalno meni je deo. Meni sam mnogo bolj... To je kralja, pa to? Da, ono kad te povuče. Ja to obožavam. To meni je preopasno. Dobro je, preživao sam. Jes. Si dobro, maco. Ono zna teša, ali nemoj se blamirati. Preživio sam, eto. E, tešo, imamo još dva pokreta. Koje? Još bolje od bombe. Koje? Zviš. Ovo ne. Dođi sad na ćošak, sedi tamo okrenut ka Mariji. Maco, boj što opusti. Samo se opusti. Samo se opusti. Ti znaš šta me čeka zato. Da znam.
Ali znam, ali opasno je. Da uradimo to još te pravde. Ajde, pusti se. Mato, šta je to? Ali opasno. To. Sad vidiš. Imam nešto specijalno za tebe. Ajde. Ne, ne, ne. Opusti se skroz. Jo. To. Znaš šta mi je važno? Da opustiš rame opusti i glavu. Oh. To, ništa. Opusti se. Opusti. Je, ovo je jako. Ajde, opusti se. Ajde, samo se opusti, bit će ti mnogo lakše, veruj mi. Ali odradili smo. Samo se opusti, meni je iskreno prijalo. Odradili samo smo se opusti. Sve što je trebalo da odradimo. Samo se opusti. Da. Okej. Okay. Ajde, te šok. Ako se uplaši, ne mogu. Odlično je, odlično je. Opusti se. Kao kad spavaš. To, odavno. To. Ne brin, nisam ni krenuo. Ajde, opusti se samo. Au! Au, bre. Čekaj, te bi ovo radio. I kako si ti reagovala? Ekstra. Ti si reagovala kao ekstra. Da, da mi joj ekstra. Ja sam reagovala, vidiš samo. I evo, Teša posle terapije. Okay, pa videli ste ove snimke koji malo podsjećaju na horor, međutim ovo uopšte nije strašno, ovo samo izgleda strašno, jer sam ja malo izdramio tu. Malo da vam dočaram kako izgleda kad se čovjek boji toga, ali u principu ništa. Malo kao osjećate neko pucketanje, ali zaista pomogne, posle ovoga spavate kao beba, lepo se osjetite. Ako imate nekakvu ukočenost što se tiče kostiju ili leđa, sve vam se oslobodi, tako da je ovo sjajna, sjajna stvar i definitivno preporučujem. Naravno, s obzirom da hodanje posle ovoga, recimo, kao da hodate po oblacima, takav je neki osjećaj. Tako da, jeste malo onako strašno na snimku, ali kad probate vidite uopšte da nije to toliko strašno kao što izgleda. Ja ne znam zašto Teša da li meni ovo mnogo prija.